stane. Ču. Kako ste tamo? Ovo nije okej, okay. Mogli smo da se povredimo. Da te neko živa. Ti nisi normalno, definitivno. Nije mi sve dok hoću da idem. Dobro, ne moraš se da radim. Jebe mi se za YouTube i sve. Život mi biti, hoću da idem. Daj me jednu kuru s me! Ljudi će da vide šta je istina. Mislim, to je najbolje da se tešimo da su klinci, ali i ti i ja znamo da nisu klinci. Pozdrav ćuberi, dobrodošli u novi video, sam Vuk, vi ste na Vizuosan kanalu. Današnje video posećujem ne jednu, ne dve, nego tri strašne lokacije sa Marko Jackom. Trenutno Marko Jack sa mnom nije tu, moram da idem po njega na stanicu. Također što se tiče lokacije, posetit ćemo napušteno skladište gde ima mnogo narkomana, napušteni hotel, znači hotel koji je pre radio punom parom i sada tu mnogo ima ljudi koji spavaju, znači ljudi koji zapravo nemaju kuću pa spavaju u tom hotelu. I Del de la Creme, znači najbolje, posetit ćemo sa Markom Jackom ukleti. Zovemo Marka Jacka, idemo gde je? Halo? Gde si, Mare? Evo, brate, na stanici, gde si, čekaj te već. Na stanici si već? Da, bre, pošuri čeće, smrzo sam. Ajde, dolazimo mi za 5 minuta. Ajde, a budi brz, molite, smrzo sam se. Dobro, ajde, čao, brate, čao, brate. Ča. Čuli ste ljudi da je Mare na stanici, tako da idemo u moj auto. Auto u koji ćemo ići jeste Golf dvojka, znači, hoću ti da radi Mare, to on očekuje roto Seata, mog nabuđenog, sve da bude cool do jaja. Ali to neće biti zapravo, bit će ono Golf dvojka stara 60.000 godina. Izvolite. Moram ići na stanicu po njega. Također me zanima baš Marko reakcija kad bude video s kojim autom sam došao po njega. Ljudi, bližemo se lokaciji gde je Marko Jack. Vi ako volite horror content i ako volite ovakvu vrstu videa, obavezno ostavite like. Are bi trebao da je ovde negde, sad ćemo da vidimo. Gde je lik? Znate, gde je lik? Evo ga, noga, snimi, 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 snimi. Hajde, izađe mi za auto. Gde je, brat? Gde je, Mar? Evo, gde mi se, brate moj? Ne gas, bre. Si me dugo očekao? Jesam, brate, boga mi. Morao sam da se osvežim u nisku. Šta pije si još, pa? Pa malo koko, pole malo nešto da se prezalogaj, brate. Dobre, jel ti znaš gde mi idemo danas? Pojma nema. Na tri veoma uklete i strašne lokacije. Šta? Ha, koje uklete lokacije? 21 vike, brate. Brate, okej, okay, Mare, Marko ne veruje da su to strašne lokacije. Daj Bože. Obavezno ostavite like na ovom videu, a mi vidimo na prvu lokaciju. Šta ima Mare kod tebe, šta ima novo? Evo, da ti kažem, radi se puno parom. Na 100 strana, ali nekako stignemo da se usaglasimo i ti i ja. Da. Ej, hvala ti što si došao da snimamo klip. Mislim, ti si meni rekao da ti ne veruješ u te stvari. Pa iskreno i ne. Mislim. Zašto ne veruješ? Ti misliš da to ništa nije stvarno kad ja odem? Pa, ne mislim da fejkuješ, ali baš mislim. Vidim, evo, iskreno ću treći. Ja ne mislim da to uklepa, kao što sam bio rekao u videu, ali da se neke čudne stvari dešavaju i dešavaju. Znači, vidjet ću danas, ja to ljudima, dok ne dođu, dok ne vide svojim očima, oni ne veruju. Evo, ti ćeš biti prva osoba koja će reći da je to tako ili nije tako. Naravno, ja kažem ti, ja sam ti, mislim, ja jesam u smislu umereni vernik, ali sam više realista i verujem samo u realne stvari. Znači, idemo u napušteno skladište. O tom skladištu su govore da ljudi spavaju uveče i da ima mnogo narkomana. Znači, dolaze narkomani i drogiraju se. Gde si našao to ja? Pa to mora specijalno za tebe. Mi smo stigli. Ajde vidim, ajde. Ajde, Mare se ne paži za sada. Če da vidimo da će to da se promeni. Znači, Mare, evo, brate, to je mesto ovako ovo. Znači, evo ga, ovi kavezi, razumeš, zatvor. Vico, ajde se gori. Sljedeći put hoću neki restoran. Pogledaj ove rupe na šta liče, vrat, ovo je kaos. Ali ti si prvi rekao da hoćeš ovdje i da ne veruš u to, pa moraš da se veriš. Pa dobro, ne verujem, ali verujem u luksuzu, premium content. Vrat, ništa, Mare, vidiš te neko skladište. Aha. Ajde, ću prvo da odemo skroz oko da vidiš zapravo koliko je to veliko. Ajde. Meni je ovo baš interesantno i nisam ranije si imao ovako nešto. Ovo je inače ogromno mesto i po meni je izuzetno strašno. Ajde, kidamo nekako. Izvinite, dobar dan. Dobar dan. E, da vas pitam, šta je ovo ovde? To sve, šta je to? To ti je, vrate, magac. Magac? Napušten magac. Znači, to je neko skladište, meni su neka deca rekli da to skladište. Pa, bilo je. Idi mene to napušten. Pa, ja sam napušten već godinama, to je bilo stovarište za cement, za materijal od fabrike. Napušteno je sad... A, narkomana ljudi ili ima? Ima svega. Ima svega. Što znači ima svega? Ima. Ima ženski, ima svega. Najzanimljivije, što ću ti kažem, preko noći čuju se čudni zvuci. Zvukom. Da.
čega, hoda neko federo, nema pojma ni ja iskreno. Pa kako ti možda živiš tu? Navikao sam. Navikao na duhove, na glasove. Par puta je patrola dolazila da obilazi. Policija dolazila baš ovde. Zato što par puta je gorelo. Dobro. I ja sam mislio zvao mi. Zvali ste policiju baš ovde? Da. Šta oni uzmu pale stvari i bilo gorelo? Da, više puta. Sad mi baš nije sve jedno, Vico. Hvala vam puno. Ništa, Mare, ti ćeš sada ideš prvi? Ne. Ne bi se prepeži vre tamo. Što nećeš? Pa vratel se čuo prijezio zvuke vre, šta vre čovjek? Nisam ih čuo, ali sam čuo da ima, ali nisam čuo zvukove. E, ja bih da idemo zajedno, nemoj da idem bez tebe, brate. A idemo, naravno ćemo ići zajedno. Ja, molim te, ne možemo. Ali vidi kako je ovaj razbijeno staklo tu. Bukvalno, baš ono, huligane razbijaju na ostatak. Se plašim da ne izgubimo glavu jednu. A sad je prvo, da malo pre ne veruju to sve. Znači, vidiš ti koliko je. Šta bi ti radio s tim huliganima što razbijaju, što pale? Pa, normalno, da ih prevaspitamo, mislim, šta ima da lomiš tu. A ne bi neka policija, patrola, znaš? Šalim se, naravno da bi prvo pozvali policiju, pa posle toga... Pa posle toga ide ovo! Da, Helija, idemo. Prevaspitanje kod Marka Jacka. Ujebem. Šta ćeš, ja ne mogu. A Vico, a što nisi rekao da uzmem čizme neke? Ali lud lik, ja ne mogu, ja sam u belim patikama. A ulazi ovde, ajde. Gde ulazi se? Sve za slavu. Moram okolo, brate. Kako se ulazi ovde? Također ima ovde ulaz ljudi, ali nećemo tu da ući zato što je vidim zaključano, tako da ćemo morati sa ove strane. Ovde je grane, znači ne možemo, da morat ćemo da se vratimo. Ništa, morat ćemo da se vratimo. Ajde bre, ajde, ajde. Ajde, okej, meni sad ne zbog Mareta ne bih teo. Mareta će da skoči sa mosta. Baš se vidi kako je onako gorelo, ova paljiva je sve. Vidiš? Kakav smrad je bim. Au mare, pa šta ćemo sad, ne možemo vamo. Pa bre, morat ću da si idemo u vodopad. Aj parkour, skočiš vamo. Jao, gdje da skočim. Jebim mač. Šta pravi? Ajde. Uje, propadneš ovde, bato. Jel neću da propade, va? Ja nisam baš toliko probao. Jao! Dobro je, dobro, nemo neki jaram, dobro je. Idemo. Pogledaj ovo koliko je zaraslo, brati. Ovo je kao džungla jebena. Gde sam te ja doveo? Da, umjesto u neki lep lokal, jer piše premium content na mojim klipovima. A dobro je, ovo je premium mjesto. Baš je premium, ono. Ovo je idealno mjesto za dejt. Dobra stvar je ovdje za dejt, jer devojka ako nam ovo pristane priznaće na sve da, znaš. Misliš, a? Siguran sam. A moram da slušam onda tvoje savete za ljubav. Ne, nemoj ovakve si. Ako hoćeš da budeš uspešan u ljubavi kao ja, nemoj molim. Brate, ja kroz šumu ono prolazim, brate. Da, brate, kuže, šta radimo, koji kure? Be, ti sranj, ovo, bre! Ejdi, bre, u p***c, bre! Šta je ovo, bre? Samio se, si dobro? Pa jesam, bre, nek ide u p***c. Koji p***c si me doveo ovde, brate, stvarno? Bro, pa ti si hteo da ideš ovuda! Pa mislio sam da možda se prođe, ali. Pa... Jel poznaješ valjde mesto, evo? Ste, najgore ovo je stvarno, mislim. A što je to bilo? Ne znam, podeli lokaciju da znaju ljudi gde smo. Ako nas neko ne iskenja, vrati. Brate, gde prolazimo, ono, sine. Mare, drži kupu salatu, jedi. Hvala. Ne, ovo je baš bilo creepy, čovječe. Požarnio sam se na kopri. Au, brate. E, a kako ti moja auto? Ekstra, kidaš. Samo si si sprljao ovdje, ne znam. A to sad, verovatno. Ali odličan je, kida. Kida, baš ide u step. Vidiš, ovdje, brate, je bio neki portir, nešto. Je možda se uđe? Zatvori me, vidi. Zatvori me, ne može ni da se uđe. A kako tu ulazimo? Pa ovako. Knock, knock, knocking on heaven's door. Ulazim, aj. Pre nego što uđemo da razbijemo klimu, šta misliš? Aj, kako ćemo da razbijemo klimu? Pa ovako. What is love? Oh baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Ja mislim da posle ovog duhovi su već pobegli. Kako je ovo, brate, dojete? Ovo je užas. A ovo znači kako se smrdi, brati. Jel moramo da budemo ovdje? Moramo. Znači, ovo je jako... Izvinjam se, stvarno, smrdi i... Pa da ja si premio mjesto. Ovo nije premio mjesto. Ovo je... Šta? Šta? Pasivnik je prošao, neki pasivnik. Dobro, nemoj da me prepadaš. Tonce ulicilo. Da, ovdje baš gorelo. Znači, to je gorelo. Zanimljivo. Brate, odakle je ovo ovdje objasnilo? Šta je ovo? Verovatno sedi ranije. K pa neko ovdje vidiš da malo pa dolazi. Ovdje je guma, da. Ovdje je guma, da. Misliš ima druga postorija tamo? Da, ovo baš se neko neko skladište. Jeste. Ali vidiš da dolaze ljudi, ovo je sve sveže. Vico, ovo je sve sveže, ovdje je stvarno borave ljudi. Te najgore vrši veliku nuždu i od... Uda za koje... Uuu! Aaaa! Šta je to bilo? Šta je to bilo? Jebe. Koja je bilo ovdje? Halo bre! Uuu, prepali su mi. Prepali su mi. Vidi, neko što je tamo. Neko na vratima.
Neko na vratima. Neko je na vratima, Mare, neko je bio na vratima. Da li idemo mi sad ili... Možda sam si minimo se. O, šta udara? Meni je iskreno mnogo razgleda. Pazi, Mare, ne, tam se da kažem da pazi na tu rupu, jel vidim. Onda ću ja poslije biti krije da se da gledaj gdje ideš. Pa i ovako je mesto katastrofa. A nemoj li reći. Nebo to onda ima i drugi čak. Ajde idemo, vrati nas. Nije, bro, tako da došli. Znaš šta mi će ovo, rizikujemo da... Šta, prešli se 300 km da mi kažeš sada da... Šta? Ne, malo pre lupe, okej, okay, utešili smo se deca, vidimo ovdje i ljudi, i smrdi, i uže, brate. Što se meni tiče dosta. Druže, imaš još dvije lokacije na koje ćeš ideš. Ako će da budu ovakve, onda ne znam da li ću ići. Pa ne, neće biti kao ovakve, bit će možda tri put gore. Da ne sezaš? Ne, vidit ćeš. Došao si da ćeš da snimamo kontent. Biješ put od 300 km, da se prepadneš i da rizikuješ da izgubiš glavu, da se povrediš, mislim, haos. Posle ove lokacije u sljedeći hotel koji budemo išli, tu ima mnogo više ljudi, mnogo su opasni ljudi, tu spavaju. No, kada odliš u nečem kuću, ne želi niko u tvojoj kući i neko nepoznat, razumiješ? Ti u svojoj kući... Ne, ozbiljan se, vidjet ćeš. Znači, ti u svojoj kući ne želiš nekog stranca, tako ni oni ne žele nas da ide, ali je to javno mjesto napušteno. To mi ne miriše na dobro. Imam Boga! Šta udara? Pa ako treba da se branimo. Pa moramo malo budu, ti za samodbranu, nećemo... Šta samodbranu, da ti njih uplašiš, ha? Ne, da ih uplašimo, nego da se odbranimo, pa nećemo ovdje da stojimo mirno da nas biju. Ništa, Mare, idemo na drugu lokaciju, a to je ukrati hotel. Ne. Šta ne? A beži, ne pogledaj, a ti, a, mi smo trebali nešto da istražimo, pogledaj, mislim nešto što je okej, okay, ovo nije okej, okay. Mogli sam da se, mogli smo da se povredimo, pove kakvi koši. A ti si mogo se povrediti, da ne gledaš, ideš ovako u lubi, onda zavadi, idemo, ovako. Onda idemo po ovoj travi, vidi kako sam se obukao sve ono. Sam ja kriv, rekao si ti hoćeš da idemo tu dan, po toj travi, pa, ne, ja sam drugo... mislio da poznaješ teren, mogli smo da mislim. Ja poznajem teren, samo ne znam taj iza. Ej, si gladan? Yes. Uslovi idemo na te lokacije i plus jedan. Ja častim, ja častim. Ma bolje da gladujem, ako će budu godine gore mesta noga, mislim. Ne brini, svidi će se tebi druga lokacija, tako da idemo. Te, hoćete sliku? Da. Ajde. Pa. Ništa, ćeš ti? Da. A drugarica otišla, pobjegla. Uživajte, vidimo se. Ćao. Jesi sa tobom slikaju fanovi? Pa slikaju se, ali stvarno to ume da bude jako naporno, iskreno. Najviše, što naporno? Pa izabro si taj posao, ono. Pa dobro, jesi u pravu, ali nekad si željen privatnosti kad si sa nekom osobom ili kako god. Znači ti kad izađeš devojkom, tebe smara kad ti milion kidera prolazi. Pa... Vi ste... Mare, kada mu zove telefon? Hurt me... No more. Mare, to zove telefon, bo ti znam. Ajde. Mare, ko je to bilo, neko važan? Pa jeste, ali nek sad ček, ništa nije važnije od kontenta. Pa neki kolega, otkrićem uskoro. Idemo sad prvo u ovaj hotel napušteni i onda idemo da jedemo i posle toga idemo u dvorac. Ako baš mora, ali... Pa ono, nisi izrabe prešao 300 kg. Fanovi, sljedeći put, fanovi, molim vas, predložite neko premium mjesto za ručak ili večeru. Neki dobar restoran, neki lepši povod, ovo nije sigurno lepo, verujte mi, vama je ovo zanimljivo da gledate, ali uživo je horor, katastrofa, smrad, horor, creepy sounds, više ne znaš ni šta je paranormalno, ni šta je stvarno užasno. A, znači sad je užasno, malo pre bilo fake, ne veruješ ovo, ono? Ma, ja i dalje ne verujem, ali ovo kad vidim nije mi dobro. Evo, to je taj hotel, jel ti sad ako da i dalje radi, brate? Profi, Mare, u rifat svoj. Naravno, moramo. Ja sam očekivao da ćemo ići mojim lavom, recimo. Peugeot Golf 2 je mama, kakav Peugeot? Pa dobro da ti kažem, ako pitamo naše Balkance i jeste. Opet me neko zove, čekaj vidim ko je ovo, šta je ovo? Tebe samo zovu. Samo zovu. Nema veze, ajde snimamo. Naravno, Mare, sad ćemo snimamo, tako da ljudi, stigli smo na drugu lokaciju. Ništa, Mare, vidi, ovo je taj napušteni hotel. To je, da kažemo, vojvođanski hotel koji više nije u funkciji. A možda suđujemo. Vjerojatno može, sad ćemo da probamo. Ajde, i sve to propada i čulio sam da tu ljudi sad skoro žive, spavaju. Iako je prebio hotel, znači ljudi koji nemaju gdje da žive, tu noću. Si spreman? Pa i nisam. Ovdje je uz. Da praziš ovu toljagu ako nekog nađeš ono tu? Pa, nije loš ideja. Pa, ne, znam da nije loš ideja. Da. A šta to nije? To nije drvo. Ma ne. Sam ime da pretiš, nije ti drvo. Ništa, upadam van. Jo, ne zađem. Duplo zaključavanje. Pogledaj ovo, brate. Zaključali su, ovo je pre bilo otključeno. Jel moguće, ovo je pre bilo otključeno, Bogom, mogu si da uđeš, ne. Šta, vidjet ćemo, možda s druge strane ima nešto, idemo na ovu. IQ200, možda s druge strane ima ulaz, ajde. Šta kažeš? IQ200 mi se sviđa, brate, au. Radim ti foru da znam. Ej, ali ja sam to ukrao od bake. Od bake, onda nećeš.
Pa što da ne, ali to je nešto dobro, dobro. Ali to je stara njegova fora, tako da sad kao je moja. Ali ekstra IQ200, sviđa mi se. Ali svi koriste ono moje, hell yeah! Tako da... Ali ako to IQ koristi, ja sam ono, otkrio Ameriku. Šajim se. Pip! Aha, ovdje ulaz, ajde da vidimo. Može, kura. Pa ako bi gurnuli malo jače, možda bi mogli, ja. Sam ljudi da opre nije bilo zaključeno da smo mogli da ulazimo, bukvalno smo mi kao klinici bili vamo, tako da možda već neko zakupio ovo sve, pa da ne bi imali problema, ono, bolje sad da ne zebamo i da ne ulazimo. Ja, baš mi se išlo ovdje. A meni si ništa, znaš gde mi si išlo? Pa na pljesku, vrati, šta si običao? Idemo na pljesku. On samo razmišlja hrane, on samo hrane razmišlja. A, volim da je. Tebi, ti si srećan sada što mi nismo išli. Naravno, kako nisi srećan, pljeska je zakup. Idemo na pljeskaću, idemo da jedem najbolju pljeskaću kući i jesti u životu. Si spreman da probaš najbolju pljeskaću? Jesam, naravno. Ali čisto sumnju da je bolje od ove moje što ja sam. Šta? Molim, ovu pljeskaću što ćeš sada probaš, nisi u životu je ovako. Ajde, ja se, ti znaš da sam ja brutalno iskren, ja ću reći da li je dobro ili nije. Ajde vidimo. Okej, sad ćeš da vidiš, sad ćeš da vidimo, ajde. Marko, tu smo, brate. Evo, ta pljeskavica je ovdje, brate. Vidiš? On izlazi, nisam ni stao, znači nikad. Evo, to tako izgleda, brate. Mare, šta misliš? Kako ti izgleda sad da izgleda? Pa bude standardni, ništa spektakularno. Okej, izvređuje. Ali sad ćeš da probaš pljeskicu, Bajiću. Ajde, vidi. Svi su me pitali koje priloge volim u pljeskici, tako da će da saznaju premijer. Ajde, dobro da vidimo. Dobro večer. Dobro večer. Šta ću? Ili ima punjena, a? Uzmi gurmansko, odaj odaj. Ne, ja volim punjenu pljeskicu. Može punjenu. Ok, punjeno, ja ću gurmansko. Ja ne volim toliko ljuto, volim da bude malo ljuto, ali ne previše. Dobro večer svima, da ljudi. Opšte youtuberi, tiktokeri. Ti te dajem, ipak si ti ono poznat. A znaju i tebi, izvini. Ja kad sam te pokazao nekim mojim prijateljima, oni su se obradovali, kažu da si kuvik. A sad misliš, zadno, pošto si ti bio rekao da ovo možda fake, kao što se čuo. Pa čuo si one zvukove, znači udarao sam ovo. Ma da, bre, čovječe, gdje fake, ma nije, ne, znaš šta, ovo. Neka druga energija. Samo ne bih volao stvarno da doživim to, jer jedno je kada ne veruješ, recimo, jedno je kada ne veruješ uopšte, a drugo je kada kao neko ko ne veruje u te stvari doživi uživo, sigurno bih se prepao, neću da lažem. A dobro, ovo su klinici, ja mislim da su ovo klinici bili, vidio sam da su ono trčali. Pa jesu, stvarno, klinici često budu, ono. Ono su jeziva mesta, iskreno, baš jeziva. Ali ono što sam primetio tu je da tu karacu, narkomani, alkoholičari, baš je košarsko mesto. I tu smrdi na ovo. Ljudi, vi ne možete da osjetite taj smrad, pošto ono, vi gledate video, ali ono je baš smrdilo na neku crkotinu, nešto. Vicu, imam ja jednu ideju. Najbolje bi bilo da postavimo onakva mesta kad je mrak. Najtvižen equipment, da snimamo nekom najtvižen kamerom i da to bi bilo creepy doživlje i noću. Kaže, jel ti sviđa ideja? Koji lik ili mare? Pa mi sad jedemo, čekamo mrak, idemo ugrati dvorac, ono sam ne zezas. Tu opet, ne zezas. Uzimamo priloge. Ja ću Pavlaku majonez. Može Luka? Nisi mi ti devojka. A nećeš se sa mnom ljubiti. Ništa, meni dajte sve što imam. Šalim se. Majonez Pavlaka, kupus zelene i paradajz, da bude veganska pljeskavica. Ljudi, seriously, volim salati. Marko, Jack jede zdravo. Naravno. To je takozvana healthy varijanta pljeskavice. A, zato su toliki bro, moji healthy bro. Znači, mare, noga uzima priloge, bukvalno najluđi lik koju sam upoznao. Pošto si rekao healthy, ja sam ti uzao healthy kolu. Prijetno, bro. Pa. Ovo je sranje, goru pljesku i si nisam uzelo. Šta ke? Bolje li goru? Goru. Šta priču? Talim se bre, kida. Stvarno je fenomenalno. Jel si izdavljeno, kako je? Olično je, brate, zezam te malo, brate. Stvarno je prelepa, fantastično. Da punjena je sa sirom. Pa ekstra, nije što je punje, nego meso je kvalitetno onako. Topi se u ustima, fantastična aroma, bukvalno. Ne? Idi bre. Sad šta od tebe da uzmem? Uzmi se, ali neću da se... Uzmi se, ali ljuto je, brate. Uzmi, ajde. Šta će? Koliko ti godina sad imaš? To ljude zanima, sigurno. Koji dan, 23. rođendana, inače imam... Ozmino, sreće rođendan, brat moj. Evo, ova pljeskavica je moj poklon za tebe. Ha, ako je samo pljeskavica... Biće, ajde, biće par demona još u dvorcu i to i to. Nemoj moliti. Moraš mi objasniti kako je nastalo what is love to? What is love? Ne, what is love, nego what is love. Okej, okay, ispravio sam, respect. Kako? IQ200. Znaš kako izgleda kad pijem Coca-Cola? Pa to izgleda ovako. Ne, gledaj, amateru, gledaj foru i uči. A kako to izgleda kada pijemo Coca-Cola? Pa izgleda ovako, živjeli brate. Coca-Cola, najbolje piće, preko 40 godina. What is love? Oh baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Sad ja moram da izvadim pare, jer Vico ne zna da da bakšiš. A ti lepo daj ljudima bakšiš. Kojim bakšiš? Evo, ja sam ti dao pare, daj mi bakšiš dok ti pevam. Jer ja ne pevam ništa za džabe. Baby, don't hurt me.
Don't hurt me. No more. Smo spremni da idemo? Idemo, idemo. Nisam spremno, nisam, ali ti si me, ubeđuješ me i... Znači imat ćemo baterijske lampe, istraživat ćemo ceo dvorac. Bližimo se lokacije, znači posljednje lokacije. Najstrašnije do sada, da li si uzbuđen malo, da li te trema fata? A boga mi, počeo je da pada mrak i... Nije počeo, vidi mrak je sine već. Da, počeo je bio da pada mrak, sad je već mrak i da budem iskren, nije mi baš sve. OG mesto da ja uvijek ostavim auto kad bežimo. Prpica, brate, a? O, vidjet ćemo. Nije još vidio dvorac. Nije mi baš svejedno. Nego što odemo u dvorac, imam opremu koju sam spremio. A to je? To je jedna lampa za glavu. Možeš i ovako u ruci držiš, okej. Okay. Druga stvar koju imaš jeste ovo. Toki voki, ako se slučajno izgubimo. Pa se čujemo, brate. Sve se čuje. Znači, Mare, evo ti ga, znači to je dvorac. Evo ga, pogledaj koliko je jeziv i strašan. Čač. Kao u horror filmu. A ja kad ti kažem, ne, to je fake. Pogledaj ti kako ovo zapravo jezivo. Znači, to je gornji sprat. E, ovo ti pod, pogledaj. Juj, ono neko leži, pogledaj. Ti bre, kurac, bre. Ovo mi se revanširao. Zapamtit ću ti ovo, you will regret this. Uuu, što je ovo? To je na sliku, što bili ljudi našli u prošlom videu. Pogledaj, Mare, neki ljudi. Namerno su ostavili garaž. Misliš, a? Ma 200%. Znači, evo ljudi još ti vidjeti. Gdje, pravo, gore, desno ćemo vidjeti. Znači, Mare, sad pošto već kasno tomače, trebalo bi neki ljudi se su čuju, ali ćemo da vidimo. Jo, pogledaj, ljudi, ona fotelja se bukvalno pomerila se. Ta fotelja je bila ovdje, bukvalno ovdje. Kod ove lime. Ti si čuo? Idemo gore. Ajde vidimo što gore. Pa to je tvoja glupa ideja, brate. Pa dobro, ti si prvi prošao 300.000 km. 1000, no? Bićeš mi večni dužnik, da znaš? Da. Samo ako izvučem živu glavu. Jebe. Ću te se skršim, bre, šta je ovo? Raspadaju se stepeni. Šta je bilo kurče? Dole nešto. Nešto dole proletalo. Šta? Nešto nešto. Šta? Ne deri se, nemoj da praviš buku, brate. A vidi dole pa kao pravi buku. Nemoj da praviš, budi tiši malo. Te Mare, kad se ozirio, on se deo, to sam provalio. Prvo je, brate. Nije mu sve jedno. Prvo je, stresiraš posle. Ja znam šta je smešno, jezivo mesto. Ovo ti je jedna soba, Mare. Ovdje se odrade sve. I ovdje je bukalo kiša, vole da prokišljava. Mislim, ovo je bukalo mokro za kiša. Znači, ovo bukalo skoro se ni ne suši, vidiš. Stvarno je creepy mesto. Ovdje je fora da dođeš u 5 ujutro. Ja sam bio 3.33 ujutro. I kako osjećaj bio? Vero mi, nije bio osjećaj uopšte. Mišao sam da ovdje idemo na kanal. Ne, u sebi. Bro, nisi mi završio čajnicu. Pa beži brema, neću, brat. Idemo, kreni, ajde. Neću. Nije, mama pičku rodila, brate. Ja mama pičku rodila. E ti prvi, bro. A što prvi? E kamer ti prvi, brate. Ti prvi, ajde, ajde. Znaš kako kažu, znaš kako kažu? O, neko ide posljednji uvijek prvi uvijek. Da, evo, gdje ću ja. Crko da Bog da. Eto, šta mi priča? Vicom, pa rabo, jedan. Ima da ti kurem. Nešto dole, pletno, čuo si. Baš na klipu sam snimao s Kekelog videa su bili 17 dole. Ja. Pravili su pentak dole. Idi. Pogledaj ovde. Na tavanom već nisam bio dugo. To je ona cigla tamnik što smo videli. Aj sjedli. Pogledaj ono tamo. Tamo gdje je neko virao. Da, bukvalno. Mare, idi pa ovaj, da nešto tamo i zove nas. Mi ćemo ovu stanu, čujemo se. Evo, doki, voki, ja. Ima čuješ, Mare? Da, da. Pogledaj ovo. Čuš ti me? Čujem, Mare, čujem. Jo, kombo. Pa si jezivo, čoveč. Brate, mi smo našli kondove, ali moguće da se ljudi stvarno ovde ono prc? Pa vico, brate, ovde ima svačeg i bočete i špliceva, bre. I ovde dolaze narkomani i klasari, pogledaj šta je ovo? Pa da, ja sam ti bio rekao da ima dosta narkomani i da ima špliceva, to sam znao već. Ja ne znam kako ovo je dospelo, ovo si vratno, prema što su renovirali ovaj krov, da je ovo otpalo, pošto je ovo stojalo negde gore, da duže, nemam pojma. Je moguće da je neko kenja ovde? Jel me, jel me sprda neko? Mare, mi smo našli govno i čuli smo nekog leva. Čuli si hodno nogama neko? A? Da. A malo lakše. Dobro. Nepoznat teren. Šta si rešao? Neko, nešto se čulo. Ovako nogama. Šta? Ovako nogama. Dobro! Ti malo preke rebeće što je cool. Dođi kada bro. Satanistički ritual. Sve vidjet će oko. Sve vidjet će oko. To je oni iluminati. Ovo i masoneri. A pogledaj ovo, ovo su opasni iluminati. E, takav je nečiji kontent da znaš.
Bare bacao prozivke nekome. Tako kad sam snimao čestitku za nekog lika, krenuo on... Što je bilo? Ja sam se jako usao, bolje da sada bespani meni si ide. Ti mi se nabavno, definitivno. Ja sam se jako usao. Samo ne da praviš paniku, nemoj da se deneš. Ok? Neću da se ne. Ara, ti poznam tova soba? Mogu mi reći da je to na sobe skin. Tu sam, tu sam ovdje pentom, vidi ga. Nije mu sve, vidi ga. Ajde, idemo kući. Ovo si sedmi put već rekao, idemo kući, ono. A prvo idemo do omiljenog tvoj mesta. Znaš kako se to zove? Koje? Kako? Podrum. Da li moguće, da li moguće da ćeš ovdje da budeš sa nekom? Znači, zamisli ribu da vedeš ovamo i pegaš. A ovo je drugi kondom da sliješ. Meni bi bilo hladno ovdje. Evo ovdje. Mario, evo jacuzzi, bato. Idi sad. Ne, ajde, ajde. Odmori malo. Nekad. Mario, vidi, ovdje su, ovdje je krv stara koja se zida. I ovdje pogleda, nisam ni video. Ja si ti lepo rekao da treba idem. Idemo, u podrum. Koji bi podrum sad? Brate, si ti normal? Si rekao da treba da budemo tiši, Vico? Ti se prvi deriš, si ne? E, ljudi, ljudi, ako ima nekih duhova, ne. Što je ovo bilo? Podrum je ispod nas. Vidi, vamo tu za podrum, pogledaj tamo. Tamo tu za podrum. Pošto manete, nije baš sve jedno, mi ćemo ići prvi. Ovo je ljudi. Ovo non stop se tako pomjera, brate, da ovdje neki nove stvari. What is love? Baby, don't hurt me. Dobre, sine, ne moraš. No more. Dođi vamo i nemoj da se zebavaš. Helija. Najluđi dek, bukvalno. Dobro, bato, dođi vamo. Ajde, šta se zebavaš, šta mi pevaš tu na radiju? Znači, nemoj. Dobro, vamo da razbijemo trebu, brate. O, ajde, bare tamo. Je li ovo neka u horornom koji imaš stupnicu? Pogledaj, je, ovo jeste baš creepy. Ok. Dođi, Vico. Da bi neko ispao, pogledaj, ovo je svešno, ovo je čak i čisto. Ti pa štikli. Ja da je stvarno neko ne prije neko živi, brate. Vidi jastuk. Možete neko, da, da, da. Ovo je novo jastuk. Čao, ovdje je stvarno neko spao, ovdje nije bilo kad smo bili snimali Slavić. Ovdje se bukvalno neko preselio. Hvali da nam dođe, a znaš kako oni reaguju? Oni smatruju da je to njihova kuća, možemo i da ne jebemo. Pa to sam tebi ja rekao. A ti imaš ove lude ideje, sve zbog YouTube-a. A još luđi što sam pristanovao. Da ostanemo bi živi glavi. Šta je ovdje? Ajde dole! Gdje je dole? Tu dole! Ovo, prošli smo, Amar! Ovdje se sve odronjava, vidiš, ovdje smo bili jednom... Juhli koliko je škorpija! Nije škorpija, bre, ova... Stvarno ga vriče. Stvarno ga, bre. Ja, samo ti kažem jednu fun fact stvar o ovoj sobi, može? Može. Ne znaš ono ostale sobe što imaju plafon veliki? Da. E pa, mi smo sad trenutno na plafonu, ovo se sve razrušeno, znaš koliko je vaša soba dole? Ovo je jedno 5-6-7 metara debljine urušeno. Mi smo trenutno na plafonu, vidiš? Kao što se ono ima veliki plafon po 10 metara. Mi trenutno stojimo, možda neko i zakupan ispod. Dobro, sad zakupan, vjerojatno nije, ali sigurno ima dosta stvari ispod ovoga. Pa gdje si? Jer ovo je plafon, razumeš? Sada se obrušava. Da, da, da! Ico, nije mi sve dok hoću da idem! Dobro, ne možeš se derati. Voli me kurac! Jebe mi si za YouTube i sve! Život mi biti, hoću da idem. Hoću da idem i kraj. Dobro, idemo, znači... Sada si se usro. Nisam se usro, brate, neću da padnu ovo, ne, jel se lud, bre? Pa neće da padne, ili ne pada. Pa, ali može da padne. Dođi vamo, kamermana. Više si. Bubarčka. A, Marek, je ljezivo, a? Pa nije mi se. I zvuko i plafon koji će da padne, brate. Brate, ovo je mogu ljezivo. Daj, bre, idu kurac, bre! Beši! Kurec, Vico, bre, si normalan, bre? Šta da se ne ljutim? Ono vam na mom TikToku je sve gluma, brate, ti mi ovdje šalješ, bre, da pricrknem, bre. Samo nisi normalan. Bro, fejk je, kako ti kažeš, sve je fejk, bro. Nije fejk, jel si srećan? Sad nije fejk. Čekaj, umri sam. Pa i treba da umreš kad mi je beš ovako. Šta si toliko ljutiš? Pa kako da se ljutim, brate, trebali smo da snimimo normalan klip, ti me šalješ u ove rupe,
da precrtim od straha, ko zna, više ne znam ni sam šta je što. Šta si ljudiš, klinici su bacali, nema ništa strašno. Pa nije baš tako delo. Pa nije delo. Ljudi će da vide šta je istina. Mislim, to je najbolje da se tešimo da su klinici, ali i ti i ja znamo da nisu klinici. Pa ja, oni sve vide da su klinici. Male kripi, male kripi. Bro, nema nam malo nego mnogo. Ali nismo gosti, imamo i još jednu lokaciju. Ne interesuje me, vodi me na stanicu, ajde. Di? Na stanicu! Ne, hoću da snimu još ma, jednu, gotovo. Da ti pokažem nešto. Zajebi, malo pokazuj. Dođi vamo, dođi vamo da ti pokažem još jednu, dođi vamo. Evo, bukvalno 3 minuta. Dođi vamo, 3 minuta. Sad ću ti pokazati jedan prolaz koji postoji od dvorca, nećemo ulaziti, ne može, ali samo da vidiš da shvatim koliko to zapravo kripi, može? Ne može. Aj sad tu smo, sad ćeš vidjeti. Znači, ja, mnogo, brate. Mnogo jezivo, aj pogledaj, ovdje ljudi žive, spavaju, druže, ono, ima ljudi koji pa, su tu, razumeš, kod dvorca. Ja ne bi živao ovdje nikada, beži mi. Ne bi, a? Ni za 100.000 evra. Ma beži, milion. U ovoj rupi, beži. Pa nije to rupa, mini rupa, lepo je iznutra. Ma beži, balkanske kuće. Hvala. Ma neka hvala. Evo vidi nas Mare, tu smo kod druge strane dvorca. Evo ga dvorac, vidiš? A pogledaj ovu katakombu, bukvalno rupa koji vodi tačno ispod dvorca. Znači ovo direktno ide ispod dvorca. Ali ne znam da dođemo te sobe s druge strane i dalje zatrpano na nešto, razumeš? Ja ne bi da čačkamo sudu. Ne. Ajde, ćeš da probamo? Ne. Ajde. Ne. Ajde, i sad ću da nek prešta pa da to razvalim. Neću i predstavljaj da me ne vidiš. Mare se ne ljuti ljudi. Ljudi, Mare, bukvalno se usro. Nisam se usro, neću, brate, neću, ovo je stvarno bespotrebno bilo. Snimi tamo nešto, vam neku tamo. Ona stoji neko, brate. A, idemo iz prozora, kaj ne da zumeš. Ma jebeš prozor, bre, idemo, bre. E, neće da se otvori. Ja ću opet, ajde, ja ću. Ajde. Pomoć prijatelja, mada nisam... Pomoć prijatelja, nisam zaslužio, čuj ga što priča. To. Ništa, Mare, vodim te na stanicu, Mare. Dosta je bilo, brate. A? Ja kažem nešto, možemo da snimamo na više na ovom stvari. Šta, te moj kontent istražujemo. Evo ti kontent, brate, ako je tebi to zabavno da bežimo, da nisam... On se, ljudi, dao... ljudi, on se usiro, on se usiro. Nisam se usiro, brate, život mi je bitan. Pa dobro, ti se desilo nešto? Pa nije mi se desilo, ali... Ali šta? Šta da je neki narkoman se drugirao tač, šta da nas je ubio nač? Moram, mislim, ono, nije. Šta ako helikopter padne ispred mene, šta ako, znači, sve je stvar rizika. Ali to je mali rizik, ovo je ogroman rizik. Ali opet je rizik, pa to. Nisi u pravu i... Ali ti nisi u pravu. Mnogo me naljutilo, brate. Mnogo me naljutilo, zato što ja sam očekivao da ćemo malo da istražujemo. Pa istraživali smo malo više. Ali nisam očekivao da ćemo vidjeti sve ono. Saš i sam da nešto i nismo smeli da snimimo. Marko, Jack se usro. Pa bitno da se ti nisi usro. Ja to ne krijem, ja jesam. Ti, tvoj klip. Doći će nam glave jednog dana. Imao sam ja predosjeći. Ljudi, ovo nije dobro ideje. Možete da nastavljate, stvarno. Marko! Ako ti bio pre svega, nemoj da si već smale, bilo strašno priznaj. Jo, meni je krivo, ljudi. Meni je krivo, jako. Mare, a gledaj, izvini, Mare. A dobro, brate, rekao sam ti početak da će biti strašno. Upozorio sam te. Nemoj samo sa mnom sve što stvari. Znači, te stvari nećeš išta s tijem. Ništa, Mare, sorry, još jednom. Valjda ćeš se odljuti. Ja, bit će dobar put. Vidite, brate. Vidimo se, treba nešto zovi. Važi. To je to, ljudi, od ovog videa, nadam se da ste oživjeli, ako jeste obavezno ostavite like, više od 50% vas nije subscribe-ano, tako da rokite to crveno dugme, subscribe, meni mnogo znači, eto, imate ono ljubav i srce od mene. Biće još horora, znači svi vi koji volite horor, gledajte, budite na mom kanalu prijavljeni, uskoro izlaze nove videe, a do tada mi se vidimo. Ćao!